Baš je lijep dan. Sad ću da pogledam nešto na televizoru. Evo, da ga uključim. Ja sam Rosetta. Rosetta Fly. I ja ću da rešim svaki slučaj koji treba da se reši. Samo pozovite na broj 000 000. Ćao. Zaboravila lupu. I kapu. Ko je sad ova Rosetta? Ma nešto mi sjede čokolada. Pa super da su mi je mama i tata kupili. Nema čokolade, ali znam da su mi je kupili. Dobro se sećam, nemoguće da je sad nema. Možda ja ne vidim dobro. Možda je previše mrak. Ne, videla sam dobro. Stvarno nema. Šta da radim? Znam! Pozvaću Rosetu, kako ono reći se zove, detektivka Rosetta Fly. Da, idem odmah. Evo ga. Halo, Rosetta Fly, ovo je hitan slučaj. Moraš da dođeš. Hitno, odmah sad. Dobro, znači, za 5 minuta. Ma hoću sad. 1 minut, dobro, ako mora. Tako. Sada ću moći da se najedem čokolade. Stigla sam. Čekaj da uzmem lupu. Dobro. I evo je. Čemu je problem? Pa, opljačkana sam. Stvarno, dođi. Čekaj, moram da ponesem telefon. A ja lupu. Dobro, šta ti je ukradeno? Ko ti je ukrao? Pa ne bi te zvala da znam ko mi je ukrao. Evo da. Pa onda. Šta ti je ukradeno? Čokolada. Neko ti je provalio u kuću i ukrao čokoladu. Da. Pa što nisi rekla? Ko može da preživi bez čokolade? Ti? Ja ne mogu. Tako da kad već imaš čokoladu, možeš meni da je daš. Nema šanse! Dobro. Ti treba da istražiš moju kuću i da potražiš tragove, a ja idem da gledam TV. Razumeš? Da. Da vidimo. Da tražim tragove. Otvaram frižider. Što je vruće ovde. Sa ovom kapom i ovom odećom. Otvaram frižider. Pogledam šta je sve ovde. Čekaj. Još malo da se približim. Jasno je. Nema čokolade. Ali zato znam ko je ukrao. Ali ću ipak još malo da potražim tragove da budem sigurna. Dakle, posle napornog istraživanja sam saznala i znam ko je ukrao tvoju čokoladu. Stvarno, ko? Da li je pojedena?
Pa, nažalost, jeste. Pa, Butterfly. Ja tu ne mogu da pomognem. Znam ko je ukrao, ali pojedine. A previše malo da ide u zatvor. Stvarno? Ko je ukrao? Ti! Ali, ne mogu da opljačkam sama sebe. I nisam pojela čokoladu. E pa jesi! Pogledaj! Evo, usta su ti musava. Evo ti, evo, sa druge strane lupe je ogledalo. To nije čokolada, to je, znaš, nešto, a kako mi znaš ime? To je zato što sam... Fluttershy! Zašto si to radila? Kako si bila na televiziji? Pa vidiš, možemo da uključimo snimke koje smo snimile na našem televizoru i onda sam ja to ostavila uključeno i ti si to videla i sama si pojela čokoladu juče. Kako se ne sjećaš? Ja, da, sjećam se. Čekaj da sumnjam. Da, a je ostalo malo moje. Naravno. Nema je! Nisam ja. Jesi, ali do sad nema veze. Pozvaću policiju sljedeći put. Ali to je naša čokolada. Pa... Dobro, ovaj put se ne ljutim, ali sljedeći put da. Ako se ovaj put ne ljutiti, mogu da pojedem još malo. Premestila sam je na drugo mjesto.